veoma lako, nažalost, dolaze u posjed fotografija. To je ono što smo malo pričali, dete kome izostaje pažnja kod kuće će biti i digitalni nasilnik i tražit će u komunikaciji sa nepoznatim ljudima. I pažnju. Skakaće u nenormalne, bizarne, agresivne TikTok izazove. Tražit će na takav način pažnju. Takve dece sve više i više. Predatori različitih vrsta se jako malo čak i trude da dođe do fotografija. I da ne pričamo ono što nam je ultimativno jako veliki problem i bit će u budućnosti. Veštačka inteligencija i zloupotreba aplikacija veštačke inteligencije. Jest. Deepfake već je ušao u beogradske, zapravo u srpske škole, nije samo u Beogradu, daleko od toga. Da vi na osnovu jedne aplikacije zaista možete da uništite nekome život. Staroj osobi, mlađoj osobi, detetu. Na osnovu jedne fotografije sa profila bilo kakve, znači ne pričamo ovde o fotografijama da je neko nag. Ne, obučen od glave do pete. Dovoljan je 2-3 reči zbog tona, dovoljna je jedna fotografija, provuče se kroz deepfake i eto pornografskog materijala od 30 sekundi. Tako je. To je nešto što je užasavajući udarac za svakoga, pogotovo za decu.